Hajde male, roke. Evo, rokam, rokam. Naša draga Marina je bila u KC Gradu na izložbi. Pa da pogledamo kako se ona tamo provela i što ćemo sada vidimo, jel? Dobar dan, dragi gledalci. Veliko poštovanje svima vama kraj malih ekrana, mojim dragim kolegama u studiju i našim dragim gostima. Gde se nalazi? Možete da pretpostavite. Dakle, nalazim se na izložbi. Znate da koliko volimo da promovišemo umetnost. Međutim, ovoga puta ova izložba je nešto što je meni izuzetno drago i mislim da može da izazove empatiju kod svih nas koji smo preživeli tu 2020. godinu, koji se i dalje borimo sa virusom COVID-19. Dakle, autor ove izložbe je fantastični Nikola Vrzić, moj bivši kolega, dakle, radio je kao montažer na Happy-u kada sam ja počela svoju novinarsku karijeru. Obožavala sam s njim da montiram priloge jer je fantastičan, dakle, bavi se fotografijom, videografijom i raznim oblicima, dakle, umetnosti. E, sada mi se nalazimo u KC Gradu, gde se nalazi njegova izložba fantastična koja se zove Beograd 2020. Kao što možete i da vidite, dakle, ovde je veliki broj fotografija ljudi pod maskama, što prilično onako označava, ne mogu samo vam kažem, jednu eru kroz koju smo kao prošli. Era COVID-19 i čitave te priče. Dakle, može se videti i po pogledima ljudi kako to oni proživljavaju i svašta nešto. Dakle, evo, ovo mi je zanimljivo, dakle, i deca pod maskama. Razni ljudi su nalazili načine, dakle, da i te tmurne dane nekako uvesele, što možemo vidjeti po tim maskama, koje su negde su šarene, negde su retko ko i dalje nosi one obične maske, jer su nam se svima popele do ovde i želimo, dakle, da one što pre nestanu. Ovaj KC Grad je fantastičan prostor, kako galerijski prostor, dakle, ovo je na prvom spratu, ali i dole ima mnogo zanimljivih stvari. Ja ću krenuti da gledam, dakle, znam da umetnik ono što je hteo da prikaže jeste koliko se i sam grad promenio shodno tom virusu. Tako da možete da pogledate razne ovde momente. Mislim da je fotografija baš namenski crno-belo rađena. Sva što piše Sergej Trifunović, moram reći. Pozdrav. Ima svega i svačega, ali ono što, dakle, preovladava ovde, bar moje neki utisak, jesu puste ulice, sećate se i onog policijskog časa i svega kroz šta smo prošli. Uf, ovde ima jedna baš, ovo mi je baš teška fotka. Vidiš ovog deku, pogledajte, dragi gledalci, kako on sam nosi, dakle, svoje stvari. Setimo se da je bilo onih momenta, dakle, kada stariji ljudi nisu uopšte smeli da napuštaju svoje domove, tako da su se okupljali ljudi kako bi im pomagali da se njima donesu stvari neophodne, dakle, za život, hrana i tako dalje. A vidimo ovog deku koji sve sam to nosi, tako da, onako, tužno je, iskreno tužno je, ali ostaje nada da će u nekom trenutku biti bolje. Dakle, wow, i ovde imamo svašta, ali da, definitivno prevladava ta neka, pusto je nekako, ljudi nema. Mislim da je to definitivno i fotkano u onom trenutku policijskog časa, da, evo i red za crkvu. Ovo je ujedno, će biti, tokom predstavljanja ove izložbe, bit će i moj nekako doživlje izložbe koju ću pokušati da podelim sa vama. Evo. I golubovi su odustali od svega. Oni, hvala Bogu, pa ne mogu da nose maske, ali mislim da ni njima nije lako. Dakle, imamo i ove momente, dakle, kopanje po kontejnerima, razne stvari, spavanje na ulici i tako to. Definitivno, ne bih da budem previše depresivna, ali dosta je sve ovo uticalo zaista na mnogi ljude. Mnogi ljudi su nas, nažalost, napustili. Mi koji smo ostali, mislim da bi trebalo da se borimo zaista i da ne damo da ništa utiče, pre svega, na našu glavu i naše srce, a kasnije i na sve ostalo. Evo su i kuce. Ali da, nekako je onako prazno, tužnjikavo, ali svakako to ne menja činjenicu da su fotografije i tekako fantastične. Ono što je specifično za Nikolu Vrzića, mogu slobodno da kažem, jeste što nepogrešivo ume da dočara zaista neku emociju u svemu, bukvalno što radi, a posebno kada je fotografija u pitanju. Uf, idemo dalje. Da, i ovde. Svašta ima. Joj, koliko je ovo sama kolica, jako lica. Za deteta nikad ne mogla ostavim sama, ali okej. Tako da, ima svega. I evo, ovo je neki poslednji set fotografija. Svakako mislim da je fantastično. Zaista je fantastično.
Ono što je bitno da kažemo jeste da ova izložba traje do 15. maja, dakle u KC gradu, tako da možete slobodno doći, ulaz je besplatan, da pogledate ove fantastične radove i da imate svoj lični doživljaj, jer mislim da je to generalno najbitnije kada se bavite ili posmatrate bilo koju vrstu umetnosti, da imate neki svoj lični doživljaj. Nadam se da vam se ovo dopalo i vidimo se u nekoj od narednih emisija. Ja do tada, ja vas puno pozdravljam i još jednom apelujem na vas, dođite u KC grad do 15. maja da pogledate fantastičnu izložbu Nikole Vrzića, koga ovom prilikom puno pozdravljam. Ćao! Evo, ne znamo ništa i bolje je da ne znamo. Evo, smo se mi vratili. Mare, hvala ti puno na tom izveštavanju sa izložbe koju imate priliku da posjetite u KC gradu. Sve si bolje i bolja, Mare, u ovim prilozima, tako da svaki put nam je dobro dok te gledamo. Morala sam malo da je nahvalim samo. Krca, brate, krca. Krca mi.